Ćao! A ja sam već smislila šta da vam pripremim. Hoću nudle. Naravno, draga. Gde nestao šef? Već jurim ka vama. Pripremam se za sletanje. Ćao svima. Vaš šef je već ovdje. Kako ste, devojke? Je li sve u redu? Nikoga nisam povredio, odlično. Šefe, naručila sam nudle. Ogladnela sam. Naravno, draga Amber. Koristit ću svoj kuhinski uređaj. Sad ću napraviti testo za nudle. Promešat ću sve sastojke. A sada testo treba razvaljati. Gledajte kako je moćno. Testo je gotovo. Šefe, ja sam vaša obožavateljka. A vi ste najbolji. Hvala, Liv. Dakle, pobrinut ću se za testo. Mora dobro da se umesi. A sad je vreme da napravim nudle. Stavljam komad testa u specijalni aparat. Da, ups. Polomio sam ručicu. Nema veze, sam ću napraviti nudle. Samo treba malo jače pritisnuti. Eto, uspelo je. I ovdje u šerpu dodajem mastilo od sipe. Ovako, da li ste vidjeli kako mogu? Gledajte. Šta mi je ovo na licu? Čini se da je to vaše. Ups, izvinite, slučajno sam. Dakle, ja sam pripremila palačinke. Sad ću napraviti od njih nudle. Glavno je da ih pravilno isečem. Da, sada ih stavljam na tanjir. Dodajem sveže bobice. Odlično. I na kraju ću sve posuti šećerom u prahu. Šta se dešava? Sad ću naći potrebno pakovanje. Gde? Evo ga. To su žele medvedići. To je baš ono što mi treba. Otvaram. I delim sve po bojama. Tako je. A sada topim uz pomoć vatre. Da. Bako. Ali vatra nije igračka za decu. Pa dobro. Dobro je što sam stigla da otopim sav žele. A sada mogu napraviti špagete. Samo treba napuniti slamke tečnim želeom. A kad se stegne, mogu ga izvaditi. Gledajte! Da, sad imam ceo tanjir žele nudli. I ukrasit ću sve mini mančmelovima. Gotovo! Ništa posebno. Ja sam napravio crne nudle. Pogledajte kako lepo izgledaju. Dodajem škamp, cherry paradajz, malo španača i posuću sve parmezanom. Gotovo. Amber, probaj. Naravno. Hajde da probamo crne nudle sa škampima. Izgledaju tako neobično. Kao neko restoransko jelo. Probat ću. Grozno. A šta je ovo? Wow, jagode i palačinke. Nešto zanimljivo. Sad ću da probam. Da, to je super. Ovo je jako ukusno. A od čega su ove nudle? Tako se smešno rastežu. Da, to je žele, sjajno. Odlučila sam. Pobeđuju Baka i Amber. To, Bako, pobedili smo. Divno. Šefe, ne tugujte, sve će biti u redu. I šta bih vama sada mogla smisliti? Našla sam, hoću koktel. Odličan izbor, draga. Sad ću ti napraviti najbolji koktel. Eto, isekla sam lubenicu. Iz ove polovine ću iseći kocku, da. A sada je vadim. I treba je zaladiti sprejom. Odlično. A sad ću je narendati u čašu. Tako je. I stavit ću što više leda. Zalivam sve vodom i mešam. Tako je. Posle ukrašavam limunom, mentom
I stavljam slamku. Gotova. Hoću i ja da probam lubenicu. Kako je tvrda. Moji zubi. Bako. Joj, šta da radim? Tačno. Treba mi žvaka. Daj da ti je stavim u usta. Drži. Eto, sad su ti zubi kao novi. Hvala, bako. Uspelo je. Dakle, nastavit ću da kuvam. U činiju sa ledom stavljam oreo, zatim čokoladu i sladoled. Zalivam sve čokoladnim mlekom. A sada mutim sve. O, da, divno. Moram probati. Kako slatko. Ali treba dodati još M&M's bombone. O, da, kako lepo. I dodat ću još malo marshmallova. Ubacujem slamčicu i gotovo. Šta je ovo? Šefe, je li to vaše? Treba mi svež sok od naranče. Da. Odlično. Sada uzimam čašu i stavljam unutra jednu malu čašicu. Zatim sipam u veliku čašu sok od naranče i stavljam to u zamrzivač. Treba da se sok zamrzne. Sada uzimam jagode. Kakav miris. Stavljam jagodu u šejker, posle dodajem skitel, sirup, fantu i mućkam sve. Treba to raditi što aktivnije. Čak sam se malo umorio. Šefe, vaš šejker sad će izgoreti. Zaista, čak nisam ni primetio. Kako je vruće. Eto, ja sam vam pomogla. A sada sipam napitak u koktel. Aha. Kako lepa boja. Eto, sve spremno. Može da se proba. Prijatno. Hajde da počnemo sa ovim koktelom. Tako je zanimljivo. Da, to je ukusno. Okej, a šta je ovdje? Sad ću da probam. Jedva čekam. Ukus lubenice. Da, to je sjajno. A šta je ovdje? Izgleda tako čokoladno. Da, to je čokoladni koktel. Super! Pobedila je Liv. Ja sam znala da Amber obožava sve čokoladno. Pobeda je moja. A sada želim picu, tačno. Naravno, sestro. Hajde da počnemo sa testom. Šta? I meni treba brašno. Hej! I meni treba jako puno brašna. Planiram da napravim najveću picu na svijetu. Dakle, sipat ću sve u betonsku mešalicu. Zatim ću dodati mlijeko i eto, testo je ispalo savršeno. Sad ću ga razvući uz pomoć automobila. Da, tako je. Odlično mi ide. A sada sipam kečap. Mislim, pucam kečap. Da. Dodajem malo šunke. I sve je ispalo savršeno. I ja sam već napravila testo za picu. Izgleda primamljivo. A još imam uši. Gledajte. Okej, sad ću namazati paradajz pastu. Tako je. Posle stavljam salamu. I uzimam oblik zeca. Napravit ću male zeke od sira. Joj, gledajte kako slatko. A šta dalje? Tačno, treba mi sos. Evo ga, tako je ljut. Ali se bojim da ga pijem sama. Zato ću iskoristiti moju nuku. Liv, draga, hoćeš lizalicu? Stani, ali to nije lizalica. Kako ljuto! Odlično, tako je. Da, moj plan je uspeo. Moja pizza je spremna. Bako, šta je to bilo? Trenutak, draga. Eto, izvoli, to ti je za pomoć. Tačno. Treba ga učiniti kvadratnim, kao iz Minecrafta. Uspelo je. Istiskujem sos na picu.
Odlično. A sada uzimam kobasicu i sir. Od njih ću također napraviti kvadratiće. Stavljam to sve na picu. Da. Ostalo je ispeći picu. Uradit ću to uz pomoć lave. O, kakav miris. Eto, sve mi je spremno. I meni je sve spremno. Tu sam. Amber, prijatno. Wow! A šta je ovo? Dugme? Okej. Probat ću prvo ovu kvadratnu picu. Da, to je ukusno. O, šta je ovdje tako slatko? Joj, pizza sa zekama. Ništa slađe nisam vidjela. Ni ukus, ni loš. Da, super. A sad je vreme za ovo dugme. Pritisnut ću. A što se dešava? A zašto se čuje? A! Jo, na mene je pala ogromna pizza. To je sjajno. Da, šefe, pobjeda je tvoje. Da, konačno. Ha, najbolji sam. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao.